Ja vas molim u moje ime i ime moje porodice da nas pustite da ovu tragediju odbolujemo u miru i imena i prezimena porodice ne spominjete. Ja sam prvi put večeras došla znajući u stvari vest od pre nekoliko dana da je stradalo jedno dete u Bačkoj Palanci. A ja kao pedagog prosto se osjećam odgovorno da budem tamo gde se brane deca. Mi smo ovde, ja mislim većina ljudi se skupila pre svega zbog toga, jer je u stvari to stradanje tog deteta pokazalo koliko toga ne funkcioniše ovde pre svega u našem gradu. Ja sad ne bi ulazila zbilja u te pojedinosti ko je sad tu odgovoran, u svakom slučaju očekujem da nam se ovde neko iz opštine obrati. Mi smo građani ove opštine koji plaćamo ovde porez i normalno je da ljudi koji dobijaju neki novac, neku platu za to da rade svoj posao, da su dužni da ljudima iz čijih se negde primanja odveze njihove plate. Sad očekujemo da se neko pojavi, a o tom stradanju deteta mislim da je to nešto posle svega ovoga što se izdešavalo u našoj zemlji, posle majskih događaja i svega, da prođe ovoliko dana i da pre svega taj, ne znam, čovek koji je na da kažem, čelu naše opštine, ja ga ne poznajem, ali trebalo bi verovatno da ga poznajemo svi mi, da bude tu među nama i da isto ono što mi mislimo da i on misli. Tako da je ovo za mene nedopustivo, a da ne kažem taj događaj koji se zbio sa tim detetom, svi ovde mislim da nosimo istu bol, saosećamo se sa porodicom i mislim da je to nešto što nije smelo da nam se dogodi. Još jedno pitanje. Kako komentarišete proteste? Da li mislite da protesti tipa ovoga koji se dešava večeras mogu da donesu neke promene? Pa morale bi da donesu. Morale bi da donesu. Meni je prosto žao što ovde nema još više ljudi iz Bačke Palanke, jer mislim da niko od nas nema pravo mirno da spava posle svega ovoga što se izdešavalo, a kamoli da, ja ne znam šta ovi drugi ljudi rade sada u ovom momentu kada svi treba da dignemo glas. Ne znam šta rade kod kuće kad treba da budu ovde. Ja pozivam sve ljude iz Bačke Palanke da dođu, da svi imamo decu, znači svi smo nečija deca, prema tome niko nema pravo mirno da spava dok se neko ne obrati, dok ne vidimo ko je odgovoran, ko je kriv za sve ovo što se dogodilo. Kako komentarišete bezbednost dece u Bačkoj Palanci? Pa ja bih rekla da tu sigurno ima mnogo, mnogo propusta. Ne znam, dešava se recimo da su i najobičnije da na igralištu, da nisu te sprave za decu obezbeđene kako treba, da su neispravne. O tome, da kažem, se ne vodi računa dok se nešto ne desi. Ja da ne kažem ovo što se desilo sa detetom koje je stradalo zbog neodgovornosti odraslih ljudi je nešto što stvarno, nemam komentar stvarno na to. Za sve drugo sigurno treba da bude mnogo sve bolje. Treba da budu deca prisutna u našim životima, da se stvarno deca poštuju onako kako zaslužuju, jer smo mi odrasli negde dužni da ih zaštitimo od svega lošeg što može da im se dogodi.